nedelja, negde posle 18 časova, samo što smo završili Wimbledon i nekako malo tužni, razočarani, ali glavu gore idemo dalje. Ovde smo u školi Dušan Radović, gde trener Predrag Krstović radi trening sa svojim atletičarima. Gospodine Krstović, vi ste se sinoć vratili sa Tasosa, gde ste bili na zajedničkim pripremama sa karatistima Proletera, došli ste nešto ranije, jer je razlog zaista izuzetan. Ali najpre da ocenimo ovaj deo priprema tamo. Pa pripreme iskreno na Tasosu, naše prve pripreme na Tasosu, koje su pokazali izuzetne, znači stvarno imaju maksimalne uslove za trening. Imamo neku trim stazu koja je pravac kilometar valovitog, što se tiče naša atletičara, jako bitna stavka. U samom treningu smo se isto podudarili, trening snage, eksplozivnosti. Ispostavilo se da su jako dobre, samim tim što je Nikola odradio neke jako bitne treninge koje recimo ovde ne bi mogo da uradi, s obzirom da je tamo nulta nadmorska visina, i samim tim doprinu da odradi na 10% do 15% i jaču brzinu. Razlog što smo se mi vratili dva dana ranije, to je odlazak Nikolin odlazak na svetsko prvenstvo. Nikola sutra ujutru putuje, u 12 sati treba da su već na aerodromu. Znači, sutra putuje na svetsko prvenstvo u Ukrajini, mesto Donjeck, ono što pričam već unazad par meseci. Mala Aleksandra Manić takođe isto došao u petak mail da je ona pozvana na kamp mladih olimpijskih nada. U zadnjem trenutku, konkretno danas, znači nedelje popodne, što vi kažete, mi je javljeno da sam ja, da su umesto mene stavili drugog trenera za reprezentaciju, za hodačku reprezentaciju. Tako da samim tim i ono, ostaće ovde, radit ću sa ostalom grupicom atletičara. Znate da imamo izuzetne bacače, skakače i pored hodača naših. To je Dušica. Kako? Tu je Dušica, kažem, takođe. Mala Danica Gogo. Tako je, ona je ove godine isto dala sve od sebe što se tiče rezultata. Do duše nije se pokazala da ona isto trebala, poput Nikole, da potvrdi tu normu za svetsko prvenstvo u Ukrajini. Nažalost nije, to je samo dokaz koliko su te norme jake. Prošle godine smo imali Nikolu koji je ispunio normu i Danica koja je hvalila 5 sekundi, ali vidite da je tih 5 sekundi se postavilo da su 3 svetlosne godine. Atletski klub je relativno mlad i za tako kratko vreme vi ste napravili odlične rezultate, imate prvake države, a eto bit ćemo u prilici da Nikolu Lilića ispratimo na svetsko prvenstvo, što se do sada u istoriji pirotske atletike nije događalo. Tako, to mi je posebno drago. Evo, treća godina, 3,5 godine kako već radimo kao klub. Stvarno se dosta radi. Ja prepodne, znači to je u toku dana 5. i 6. grupu sam ubacio. Znači, sa svakom granom, atletskom granom radim posebno, znači skakači, bacači, sve radimo posebno kako bi došli do tih rezultata koje smo sad pokazali i dokazali da smo jedan od ozbiljnih klubova u Srbiji. Znači, ne ovde u Pirotu, u okolini centralne Srbije, nego u opštoj Srbiji. Nikola je dokazao samim tim njegov konstantan rad sa odlaskom na svetsko prvenstvo. Tu su, kao što ste rekli, naši bacači i skakači koji uzimaju medalje na prvenstvima države. Jako kratno. E sad o Nikoli mi recite, on ima vreme koje mu je omogućilo da učestvuje na svetskom prvenstvu, o tom vremenu i eventualnim mogućnostima i izgledima. Šta možemo da očekujemo? Sam nastup na svetskom prvenstvu je veliki uspeh. Tako je. Kao što ste rekli, sam nastup na svetskom prvenstvu je izuzetan uspeh. Pa trenutno, kažem vam, ona 2 godine samo radi, od svega 2 godine. Norma za svetsko prvenstvo je bila 48.20, znači 48 minuta i 20 sekundi na 10 km stazi. On ide 47.30, znači on je daleko ispod svoje norme. Ali opet pak kažem, znači ja kao trener od njega očekujem, s obzirom da je mlad sportista, jako rano je došao do tih nekih vrhunskih ostvarenja, očekujem da ide na nivou svog ličnog rekorda, ako da, Bog zdravlja i lični rekord. Šta bi to donelo, koji plasman, konkurencija, žestoka? Među prvih 15. To je bio veliki uspeh. To je ipak prvenstvo sveta i na startu će biti i među 30 i 40 mališana. Sa njegovom rezultatom, trenutno sad kako se kotira, među prvih 15, znači bio bi zadovoljan. Kad je njegova trka? Njegova trka je 13. u 11:30.